Jednog prelepog sunčanog dana Meda, Žućko i njegovi prijatelji otišli su u obližnju šumu da se igraju. Haha, drugari, pogledajte gde sam se popeo, rekao je Meda Žućko. Onda su mala deca napravila kućicu od drveta. Meda Žućko ih je gledao. Wow, prelepa kuća, svaka vam čast. Haha, Medo, ovdje ipak nema mesta za tebe, prevelik si. Međutim, Meda se uspavao. Kada se probudio, video je da nema nikoga oko njega. Šta se dogodilo? Gde su moji drugari? Ja sam skroz sam u ovoj šumi. Onda je ustao i krenuo u nepoznatom pravcu. Moram da pronađem decu. Međutim, kako je pronašao rupu u drvetu, pomislio je da je najbolje mesto da prespava tu. Prespavat ću ovu noć ovde i snaći ću se. Međutim, u tom drvetu su živele male ptičice, koje su bile veoma besne na Meda Žućka. Ne možeš tu, to je naša kuća, beži odatle. Meda Žućko je bio uplašen. Nažalost, nastavio je dalje u potrazi za skloništem. Wow, kako lepa pećina, možda mogu da se sklonim ovde i da prenoćim. Baš mi se sviđa, rekao je Meda Žućko. Međutim, to je bila pećina velikog grizlija, koji se pojavio. Beži odatle da te ne pojedem, ti glupi plišani medvediću. Jao, izvini, evo idem odmah. Srećom, Meda Žućko je naišao na jednog dobrog zeca. Ja ću ti pomoći, Medo. Spavat ćeš u našoj kućici sa ostalim zečićima. Medo je bio presrećan. Ušunjao se u njihovo malo sklonište i zaspao zajedno sa 10-ak drugih zečića. Hvala vam što ste me primili. Sutradan deca su došla po Meda. Bio je presrećan, skakao je od sreće. Jupi, drugari, vratili ste se. Jao, baš sam proveo tešku noć. Na kraju, Medved Žućko se vratio kući. Bio je presrećan. Uzeo je malo meda, uključio svoj TV i opustio se na svom prelepom krevetiću.